Ali nemojte, povredit ćete se. Neka se povredim, hoću 5 eura. Pa da, ali morate nas pobediti da bi se... Pa morate do dole se spuštati i da se podižete do gore. Ja kažem povredit ćete se, nemojte. Ajde, spuštite se. Pa ne. Ja sam tela brzo, hoću nagradu. Ali treba rukama da se spustite do dole i onda se vratite u gornji deo. Hoću dole. Ajmo, ajmo. Spustite se dole. Dole skroz ovako. Ovo je iskrivljeno. Ma nije iskrivljeno, nije. Nije iskrivljeno, ajde. Podesili se ga. Namestili smo ga da svako izgubi, da. To je fora da nikom ne damo pare, pa to je fora. Uvotila sam ga. Provalila nas žena, provalila nas. Provalila sam. Ovo je za televiziju. Dajte mi nagradu. Za televiziju. Provalila sam gi, gledaj kako varaju narod. Namestili da ne može da pobedi niko. Namestili da mi daju jednu nagradu sad. Diskriminacija. Da mi date jednu nagradu. Izvolite, trebamo da radimo s novim takmičarom. Iskršeno be. Ma kako bi iskršeno be, nije iskršeno. Ma ne iskršeno, ne se svađi s mene be. Iskršeno be, Ma gledaj. ne iskršeno be, dobro je. Ma iskršeno be. Ti be, prevaranti. Sve prevaranti, samo da ne daju pare.